smo preduzeli sve mere da ne dođe do povećanja broja saobraćajnih nezgoda, ali i pored našeg prisustva i našeg apela da se u saobraćaju učestvuje propisno, nažalost, i ove brojke od 5 poginulih govore da pojedini učesnici u saobraćaju još uvek nisu shvatili da je bezbednost saobraćaja upravo u njihovim rukama.